nastavku pričamo o primjeni estetskih procedura kod starenja lica, vrata, šaka, veoma važno za dane. Jeste, ali pričamo o edukaciji. Lekari i stomatolozi koji se usavršavaju u domenu estetske medicine sada imaju priliku da se u srpskoj prestonici obučavaju na način koji je ranije bio dostupan samo svetskim centrima estetske hirurgije. E pa sada je dostupan i kod nas. Tanja Radenko iz Eterne sa nama. Dobro jutro, dobro nam jutro, došla. Dobro jutro, dobro došli. Bolje vas našla. Dobro jutro, izvoli Tanja. O kakvoj edukaciji? Kad je reč, možemo i zajedno. Može, jako lepo zvučite zajedno. Svaki put neki kompliment. Hvala. Ovako, ja sam jako ponosna da najavim konferenciju estetske medicine na svežim kadaverima. Po prvi put u regionu, po prvi put u Srbiji i stvarno možemo da se pohvalimo time zato što je to ranije bilo rezervisano za Sorbonu, za Descartes, za centre koji se nalaze u Berlinu, sada i u Srbiji. Medicinski fakultet, Katedra za anatomiju i Eterna organizuje edukaciju doktora na svežim kadaverima. I šta ćemo imati prilike, odnosno oni koji budu prisustvovali, učestvovali, o čemu će se govoriti? Najavili smo da govorimo o primjeni estetskih procedura na starenje lica, vrata, šaka. Tako je. 15. 16. 17. jun su rezervisani. Prvi dan je teorija. Znači, naši renomirani profesori kako anatomije, tako i plastične hirurgije imaće svoje predavanja, uključujući i mene, a 16. i 17. su radovi na svežim kadaverima. Šta to znači? To znači da će svi doktori moći da nauče estetske procedure na svežim leševima, koji su naravno propisani, odnosno dati fakultetu. I sa druge strane, šta još možemo da naučimo, a to je topografska anatomija, koja je jako bitna da bi se sprečile komplikacije kojih ima puno, da bi se sprečile infekcije, da bismo znali kako idu putevi infekcije. Mi to nikad ne možemo da vidimo niti na lutkama, niti na pacijentima. Vi naravno naučite anatomiju teorijski, a onda radite sve te procedure, pa onda ako se nešto desi, onda sve komplikacije rešavaju. Međutim, ovako, bukvalno topografska anatomija, sloj po sloj kože, tako da lekari uvek znaju i posle kad rade na pacijentima u kom se sloju nalaze, kako rešiti komplikacije, koji su to putevi i koji su zapravo te neke rizične tačke koje se trebamo čuvati da bi sve te procedure na kraju donele benefit i pacijentu i doktoru, a ne problem. Da li je edukacija namenjena samo lekarima i uopšte ceo događaj ili mogu da prisustvuju i drugi? Što se tiče same edukacije, naravno samo lekari, lekari stomatolozi, naravno sa našim profesorima gde ćemo mi svi zajedno raditi, ali sa druge strane imat ćemo i jedan sajam estetske kozmetike i medicinske kozmetike gde će naravno moći da dolaze i drugi da vide koji su to novi proizvodi, šta se nudi na tržištu, koje su to kreme, locioni i tako dalje. Sad, šta još možemo da istaknemo vezano za sajam estetske medicinske kozmetike? Šta nas tu još očekuje? I moramo da napomenemo da je ulaz, jel tako, besplatan. I on je namenjen, tako, ne samo... Svima, onima koji žele da vide šta je to novo, tu ćete moći da imate neke konsultacije sa predstavnicima farmaceutskih kuća vezano za, recimo, vašu kožu, koje su to kreme, koje su to preparati, vezano za kosu. Tako da svi oni koji su zainteresovani mogu da dođu, a naravno edukacija samo za naše doktori. Ja se stvarno ponosim, nadam se da će biti ovo jedna naša dobra tradicija i da ćemo u narednom periodu organizovati još veće edukacije koje će biti internacionalne, pa bih odmah negdje se sledeće najavila, a to će biti oktobar mjesec. Hvala, Tanja. Hvala. Evo, čuli ste, dakle, sve vezano za estetske procedure, kako da ublažimo, sprečimo, umanjimo starenje, nekako svi se bavimo ovim temama sada i dobro je da znamo na koji način se stručnjaci bave ovim stvarima.